Danas nije 11. jul. U mojoj državi ljudi još uvek nisu sposobni da kažu drugome izvini za ono što su uradili u moje ime. Danas nije 11. jul, a moji prijatelji meni brane da pričam o genocidu u Srebrenici, tvrdeći da sam pristrasna. Mislim da ih boli da pričaju o tome jer je teško da čuju tu tešku i strašnu reč. Danas nije 11. jul, ali je vreme da institucije u Srbiji priznaju genocid koji se desio u Srebrenici i da na taj način daju prostor građanima oba naroda da grade mir i pruže počast svim žrtvama. Danas nije 11. jul. Danas se ne sjećamo žrtava. Ali žrtve svaki dan zaslužuju poštovanje. Danas nije 11. jul, ali je važno da se sećamo genocidu u Srebrenici svakog dana kako se takav zločin nikada više ne bi ponovio. Danas nije 11. jul, ali je uvek važno da znamo šta taj dan predstavlja, iako nas tome nisu učili u školama. Učili su nas da mračna strana naše istorije ne postoji, ali mi kažemo da svetla budućnost i čist obraz nisu mogući dok je mrak potisnut. Danas nije 11. jul i u mojoj državi se o tom datumu ništa ne zna. Mnogi smatraju da je Ratko Mladić heroj, ali pod njegovom komandom ubijeno je više od 8.000 ljudi. Danas nije 11. jul. Danas je dan kad ste se probudili, skuvali kafu i otišli na posao, dok su vam sa malih ekrana govorili koga da volite, a koga da mrzite. Čini se da je empatija vezana samo za one koji su sa naše strane, dok je za mir potrebno mnogo više od toga.